Šta kaže vaša praksa, iskustvo i rad sa ljudima? Možemo li da navedemo konkretan primer nekog teškog slučaja koji se rešio upravo zahvaljujući metodi teta isceljivanja? Prvo da kažem da mi pogrešno shvatamo i podelimo stvari kao da to je težo, da to je teško, da to je lako. Ništa nije teško, sve je lako. Mi pravimo sami sebi da vam bude teško. Jeste, ima ljudi koji su došli za tim, kako se kaže, teške probleme, koji ipak ponavljam, nisu teške, nego mi to sami kreiramo, koliko vam teško će da bude u životu. Znači, došli su različiti ljudi od, recimo, žena koja je patila dugo od glavobolje, migrenu stvari, koja je to resila posle 3-4 tetramana, 4 mislim, dok lak, ovaj, što se kaže, lako, znači, neke bolove, u lecima ili depresija takođe, znači loše šeće ljudi, ne znaju zašto, zbog čega. I onda kroz tu metodu možemo da nađemo uzrok toga. I kad opustimo uzrok i kad se desilo to prvi put, pošto je to vrlo važno, onda stižemo do isceljenja. Kako radite sa ljudima? Ajmo da navedemo konkretno. Razgovarate sa njima? Jeste, teta je kao razgovor sa klijentima. Znači, ja sedim ovde, vi recimo tu preko puta, a ja pitam zašto ste došli ovde, vi mi kažete zbog čega ste došli, razlog, i onda pokušavamo kroz proces koji se zove kopanje da nađemo kada taj problem ili osjećaj se pojavio prvi put u vašem životu, i onda kad nađemo kad prvi put, mi vraćamo se nazad i onda otpustimo taj program koji smo dobili taj trenutak i instaliramo program da znamo kako da živimo bez ljudi, bez zameranja prema roditelji i samog sebe, tako možemo to da zamerimo. Kada se očekuju prvi rezultati, kada dobiju pacijenti, da ih tako nazovemo, uputstva za rad? Vidite šta, to ne može konkretno da kažemo, dođite jedan put i bit će sve vreme. Pošto svi ljudi su različiti, niko nije identičan, nismo isti različiti. Neko treba ista tema, isti problem da kažemo. Ko za mene nije problem, to je izazov. Isti izazov, jedan tretman, dva tretmana, ako treba malo više. I to zavisi naravno koliko dugo imamo nešto konkretno koje nas muče u životu. I to je vrlo važno.